koliko je negde, da kažem, optimalno dana dovoljno za neko ko ide prvi put i želi da obiđe Dubaj? 5. Šta ne smemo da propustimo? Safari u Dubaju. Šarža je emirat treći po veličini i to je mesto gde mi idemo na safari. A ovamo u Dubaju imate fenomenalne džipove, imate dine, imate pravu pustinju onako kao iz filmova. Pored safarija, Dubaj zaista ima još puno toga što treba da se vidi, a to je svakako i čuvena Burj Khalifa, jedno od novih svetskih čuda, Burj Khalifa koja je visoka 890 metara i vi ćete tada imati prilike da odete do 125. sprata. I kad se popnete gore na Burj Khalifu vi vidite čitav Dubaj, ne samo Dubaj, nego i Abu Dhabi i bukvalno ceo taj zaliv tamo. Tu je i muzej budućnosti. Kada kročite u muzej budućnosti, vi ste već nekih 150 godina ispred svog vremena. A to i jeste ideja šejka bin Rashid Al Maktuma, vlasnika, vladara Dubaja, da do 2134. godine naseli Mars. Pored Miracle Gardena, to je onaj prostor gde je sav od cveća. Tu je i Global Village. Jedna zanimljiva priča, to se isto radi kao izlet. Global Village je jedan prostor gde je utkano sve ono što je svetsko. Imate ruskog uticaja, imate američkog, imate kineskog, indijskog, znači ceo svet je u tom malom selu. Između ostalog u tom selu nalazi se i čuveni restoran Sarajevski ćevap.